Evo, ja ću samo da na početku pojasnim ove skraćenice ZIP i Startup. Čini mi se da smo počeli da ih koristimo kao da ih svi znamo. ZIP je, evo, na ovom panelu piše, je zapošljavanje i preduzetništvo mladih. To smo takođe u jednom projektu s Europskom unijom osnovali sa idejom da mladi preduzetnici koji se bave uslužnim delatnostima imaju svoje mesto i imaju takođe podršku sa naše strane, finansijsku, pravnu, da mogu da se umrežavaju itd. Kako je u Pirotu rastao broj zaposlenih i sami ste svjedoci da je prosječna zarada u Pirotu značajno u zadnjih 10 godina porasla i čak smo otišli iznad republičkog proseka. Počeli smo da razmišljamo kako da negujemo nove poslove koji su značajno bolje plaćeni, a da na taj način ostavimo mlade ljude koji su odlazili u veće centre kao što su Beograd, Niš, Novi Sad i inostranstvo da ostanu u Pirotu. Tako da smo došli do ideje da pokušamo nešto na razvoju IT sektora. Jedan od prvih pokušaja razvoja IT sektora je upravo taj start-up, odnosno ovaj start-up, i ovih desetak i više godina iza nas otvarao sam i prisustvovao brojnim otvaranjima, ali mislim da je ovo jedno od najvažnijih otvaranja. Ne po vrednosti, ne po novcu, nego po tome šta znači za grad i šta znači za budućnost naših mladih ljudi. Dakle, start-up je mesto gde ljudi mogu da počnu da startuju sa svojom kompanijom u svu moguću podršku, da vide kako to drugi rade u svetu, da naprave neku kompaniju koja će izaći iz ovog start-upa, napraviti mesto za novi. I vrlo mi je drago da vidim, kao što je ministar rekao, prvi inostrani start-up u Pirotu, na lepo pozitivno iznenađenje i nekoliko poznatih lica koji nadam se da će razviti svoje firme. Ovaj start-up će naravno pokušati, nadam se uspeti da raste, da se inovira, da poziva ljude i pozivam i sada mlade ljude u Pirotu koji imaju neku ideju da dođu ovde, da se konsultuju, da svoju ideju polako uobliče u poslovnu ideju, da je realizuju. Mi smo počeli realizaciju obuka u IT sektoru, nadam se da ljudi koji su završili te obuke već razmišljaju gde i kako da počnu da rade, a da ove firme koje ovde rade već razmišljaju koga da regrutuju. Nastavit ćemo sa tim obukama, nadam se da ćemo uspostaviti jedan redovan ciklus tih obuka, od bazičnih obuka do obuka višeg nivoa, i zaista se nadam da će ovaj start-up u Pirotu postati prepoznatljivo mesto za razvoj IT sektora. Hvala ministru, hvala na njegovom ministarstvu, na podršci. Mi smo dobili značajna finansijska sredstva za realizaciju i za adaptaciju ovog prostora i nadamo se naravno da ćemo i dalje sarađivati, jer želimo da jednostavno koristimo i njihove konekcije, znanja, veze i sve ostalo, i celokupno ostalo prošlo. Hvala vam.